mi se bavimo konfekcijom, mahom teške konfekcije. Radimo jakne, čupute, srkoje, sportske. To je naš program. Najviše radimo jakni popeljanih. Sada planiramo da uvedemo i mantile u proizvodnju. Radimo isključivo za inostrano tržište, Italija, Austrija i za nemačku povremenu radimo na par modela. Trenutno upošljavamo 75 ljudi ovde u Pirotu. U Nišu imamo pogon koji već radi 33 godine u ovom poslu. Dole imamo 18 ljudi se rade. Planiramo ovde da povećamo kapacitet, barem na 90 ljudi da budu, imamo na nego oko 150 do 200 paketa dnevno. Tako da Pirot sam izabrao iz razloga što sam dugo godina u ovom poslu, već 33 godine privatno radim. Dosta sredljivo sa Pirotom, pozdrav dosta radnu snagu i tako da sam zabrao ovde. Imao ipak radna snaga koja je obučena i obučavamo još uvek, tako da mislim da ćemo da napravimo dobar posao.